Još malo će pola tri. Vreme ručko. Pogledajte, sve je manje ljudi. Sutra je nedelja, nadam se da će biti ovako lepo vreme. Eto, bilo je ovo. Jedna fina priča sa Keja. Kako sam ono rekao, beg od COVID-a. Vidimo se na Keju, to je odavno naša poruka. Subota. 19. je danas valjda. Sad će još malo pola tri. Sve je manje ljudi. To je to. Evo ga, sunce moje. Neće dan još dugo. Ako imate vremena, izađite sutra nedelju. Što dalje od zatvorenog prostora. Dišite punim plućima. I maske vam ovde nisu potrebne. Šetajte decu, one koje volite, pse i uživajte, recimo ovako. Ostrovo.